festival staroplanjskih jela koji nažalost izumire, jer jedna manifestacija koja je krenula veoma dobro i postoji tu jedna doza obstrukcije prema selima. Selo kao selo, to jest i sama manifestacija, ako se ne na neki način ne obogaćuje, oplemenjuje, ona gubi na smislu. Tako da nisam imao dovoljno razumevanja svih onih koji su pomagali svoje vremeno, nisu teli da nadograde to. Ja sam pokušao, dajte ljudi svaku godinu da to nadogradi, bit će to jedan brend koji treba o podneblje, nije u pitanju Temska, to je u pitanju cela Stara planina, zato su moji krstili staroplaninska jela, to je naša afirmacija, ako neko razume. Međutim, nisam dovoljno razumevanja imao to. Tako da, tu je bila i imamo kamp, naučno-istraživački kamp, koji živi već 13-14 godina. Tako, 14-15 godina. Evo, sad ih je u kampu nekde oko stotinak. To su, ja imam preko 2500 telefonskih brojeva svih koji su prisutni vamo. To su već ljudi koji su na položaju u državi, koji su u inostranstvu, koji ja na poziv mogu da se čujem s njima, što je, to je nešto što nema cenu. Taj kamp je veoma živ i u početku kad smo ga osnivali, tu sam ja jedan od osnivača tog kampa, u startu nismo na razumevanje ne išli, čak sam od čoveka koji više nije deo lokalne vlasti, rekao baš to mora da bude u Temsku. Pa rekao, smislite ga vi, pa neka bude gde hoćete. Mi smo ga smislili da bude u Temsku i tamo će da bude. Tako da, tu sam malo i zbog omladinu da pokrenem, da se tu javi neko viteštvo, ajde, plivanje za časni kros, i to je bilo isto. Ljudi su iz Piro dolazili jedno vreme, čak nema mesta u Viru, koliko ih je bilo zainteresovanih. Svi na neki način prepoznaju što iz okruženja, čak i iz drugih država, da Temska ima svoje potencijale koje im ne može niko uzme. I da li je tu neka doza ljubomora od strane nekih, to oni kao slepo to gledu kroz to da se ne vidi. Međutim, evo sad imamo festival dokumentarnog filma, to je nešto novo.